Gaming je većinom popularan među dečacima, ali evo pored sebe imam jednu devojku koja razbija taj stereotip, Jelenu, to je Rapunzel. Ćao, ja. Ona je jedan od, to jest prvi host i sporta kod nas, još pre, od kada? Pa mislim da je prvi turnir bio 2015. godine, da, sa Fortunom. I jedno, da kažemo, naših, verovatno, najpopularnijih i najboljih gamerki. I reci nam nešto o sebi, čime se baviš pored gaminga? Da, samo da kažem, sam casual gamerka, ima mnogo boljih gamerki i devojaka koje su čak i sportu kod nas. Samo je skromna. I ono, ja igram za sebe, za svoju dušu da uživam, to je ono, kod mene gaming. Šta radim sada? Trenutno radim u marketinškoj agenciji koju je osnovao moj muž, sad smo muž i žena od skoro, i radimo duže vreme zajedno. On inače ima jako bogato iskustvo u marketinškoj agenciji u svetu gde je radio sa najvećim imenima, vodio je social media i celo media za neke velikih timova, ono H2K, svi smo gledali, ono LOL scena, ono Evrope, NYXL, Overwatch liga, stvarno iza sebe ima jedno bogato iskustvo i onda je odlučio da otvorimo našu agenciju, da radimo na našim prostorima, da gledamo kako da, zagledam Gamescom ovde, kako da pomognemo nekim izlagačima ili ljudima koji su sad stupili, to je brendovima koji su stupili na scenu i zapravo ne poznaju dovoljno publiku. Mi smo tu da im pomognemo i pre svega da njegovo iskustvo prenesemo i donesemo kao svetski gaming ovde. To je fenomenalno, definitivno trebamo da donosimo gaming više na naše prostore. Kako je to biti devojka u celom tom poslu? Zato što su većinom, da kažemo, muškarci u svetu gaminga, a nas gamerki ima manje, nažalost, ali bit će. Da, hoću da kažem koliko mi je drago ako kad radim intervju ili kad radim uopšte sa devojkom gamerkom. Pa čak na početku moram, to kažem, uvek jednostavno bilo je teško kad se pojaviš pred kamerom i radimo neki turnir ili liga se radi, mnogo stereotipa je bilo definitivno. Ali posle prvog turnira gde sam se kao otišla u WC, rasplakala se na usred meča, popravila šminku i rekla sam ovo se ne dešava, kao neću da padam na cyberbullying, kao da me to dodiruje. I od onda mi je stvarno strava, ja prosto ok, se snalazim sa muškim polom, mogu da budem ortak sa svima njima i onda jednostavno mnogo lakše raditi u muškom okruženju, ali kad dođe devojka u sobu, to je tako osveženje. To je divno, pogotovo što mi se čini da inspirišeš i gamerke na našim prostorima, što je super, mislim, evo, mene prvu, pogotovo kad tako kažeš da razbiješ te neke stereotipe, zar ne? Pa hvala, ako je stvarno tako, drago mi je, definitivno ja sam probila neki let kod nas, jer prosto do tada nismo imali lige, mi smo radili i na TV-u, sad ne znam da smijem da kao pomenjem imena drugih televizija, ali kad je sport klub kao TV stanica koja je inače prenosila tradicionalni sport, uvrstila i sport, i kad se mi pojavljamo na TV-u i onako meni baka kao gleda me, šta ti to pričaš, kao našla me na TV-u, kao šta bi to raditi, kao vidim neki crtani i onda stvarno je pomerali smo granice na našim prostorima. Fenomenalno, fenomenalno, svaka čast pre svega. I reci mi, aj nam reci nešto malo o sebi, mislim, koje ti igre voliš van i sporta i svega, koje igre igraš u slobodno vreme ako ga imaš i da počnemo od toga. Da, u slobodno vreme stvarno volim da igram nepopularne igre. Ne toliko popularne kao što imamo LOL, CSGO, Overwatch ili ne znam. Najviše volim Blizzardove igre, taj dizajn, prosto meni je Blizzard holy grail e-sporta, gaminga generalno, tako da volim da igram StarCraft, volim da igram Heroes of the Storm, Blizzard, igrala sam i Hearthstone, ali sam onda prešla sada, ima već 2 godine kako sam navučena na telefonu na Clash Royale, jer ne moram kao Hearthstone da držim vodoravno telefon, nego u krevetu je mnogo lakše ovako bacati karte. I prosto promenilo se vreme, Clash Royale je postao popularniji i ja sam evo i dan danas na 3 sata otvoram kovčeg, stiže gold, nove karte. Fenomenalno. Znači većinom preferiraš multiplayer igre od single player igara?
E pa nije, zato što imamo Sony kod kuće sa mnogo igara i ona bukvalno pretplaćena sam na Sony PS Plus jer svakog mjeseca dobijam 2 besplatne igre. Nekad su strava, nekad nisu, dobila sam Batmana skoro i koja je inače single player i storytelling, znači vrhunska igra meni, na primjer. Tako da i volim i single. Lara Croft, najbolja igra ikada, Tomb Raider, znači je... Strava. A što se tiče od filmova, serija, šta je posljednje nešto što si gledala, te pop kulture, pošto mi izgledaš kao vrlo osoba koja pokriva razna područja i što se pop kulture tiče i gaminga. Poslednje da sam baš gledala da ima veze s pop kulturom jeste Detektiv Pikachu. Sad ne znam kako je ceo naziv filma, ali svi znate, skoro bio u bioskopima skoro. Onako prvo sam počela gledam prvih 15 minuta, nisam bila sigurna kao da li ovo ide u dobrom smeru, ali do kraja filma meni je stvarno bilo zanimljivo, pogotovo što je detektiv, a ja sam opsednuta svim detektivima istorije, od Poirota pa nadalje. I sve što gledam je rešavanje ubistva. Da, pa čak i kad su mali i čupavi. Super. Tako da je i Pikachu je detektiv. Super. Tokom svoje karijere, verovatno si imala, mislim, i prepreke i susrela si se sa i usponima i padovima, ali da kažemo, kada te pitaju ljudi zašto se baviš ovime i koji su bili neki ključni momenti generalno u tvojoj karijeri i ako možeš da se prisjetiš nekih najlepših trenutaka tokom iste? U principu, naravno u svakoj karijeri imaš uspone i padove i nikad ne može da sije sunce i tako dalje. Prelazila sam, radila sam sa mnogo ljudi prosto ovde u regionu, i u Hrvatskoj, i u Bosni i Hercegovini, i u Srbiji, znači sve tu gde raste gaming. Međutim, sada, poslednjih ovih godinu dana, iskreno da kažem, nisam toliko bila prisutna na sceni iz nekih privatnih razloga, veritba, svadba, to zahteva vreme, da, hvala. I to je bio jedan razlog, a drugi je što nekako nije bilo dovoljno posla. Imamo turnire, ali nemamo evente gde imamo stage, gde imamo desk, gde imaš analista, hosta, komentatora i da vi možete prosto da pričate, nego su turniri često LAN u igraonicama, nema streama i onda prosto potreba za mojim poslom jednostavno je opalala. To je to, potražnja ponuda, između ostalog. Dobro, bit će bolje, popričao sam sigurno, s obzirom da gaming u Srbiji sve više raste. To vidimo i po ovom Gamesconu. Kako se ovde provodiš? Sjajno, nažalost nisam mogla da dođem prva 2 dana, ali evo danas nedelju sam odvojila i kao bit ću ceo dan ovde i najlepše meni od svega jeste baš upravo posao koji sam radila. Upoznala sam mnogo ljudi po regionu i znamo koliko, na primer, LOL scena, tu imamo najviše turnira, koliko su nam timovi izmiksani, da igrači dolaze od svud, znači to nisu lokalno 5 igrača koji su odrasli u kraju, nego prosto najbolji igrači iz regiona. I tako kada putuješ da prosto stekneš prijatelje i to mi je najlepše kad dođem na ovakav event, da sa ljudima koji možda žive daleko ili prosto nemate vremena da popijete kafu ni jednom u 3 meseca, jer se vidim s najboljom drugaricom jednom u 3 meseca, nekod od posla, ne stižemo ja, ona i tako dalje. To mi je draž. Ljudi svaki event čine, tu je energija. Hvala ti puno, bilo je zadovoljstvo pričati sa tobom. Bila je to Jelena i vidimo se.